kako se zove, Dajoj to. Ona je dala odmah, izašla je iz pušione, ja sam sedeo tamo, deseto sam sa Markom Markovićem pričao, da mi ona posle piše, ja sam sklonio, i ona mi je rekla, zahvalila se, neće, de, ona mi kaže ono, kako se zove, da je rekla, da me izvini. Ali kaže ono, dobro, neću da izađe, i onda sam rečao ono što sam ti rekao i dao. Okej, okay. Ti si samim tim dao povod za komunikaciju. Vjerovo ti meni ili ne, ispada da si dao povod za komunikaciju. Jer Salama, baš istom tom ša koji je sprema, ša će njoj kasnije da kaže, e, imam i Salamu, ne bi to odakle dobio, e, imam i ona će, jesi ti Salama? Dobro, nebitno je, sad gotovo. Bitno je, jer ja bih tako razmišljala. Ne, ne bi razmišljao tako, jer ša je takav kakav je. Nebitno. Ovo je završeno, okay, meni, priče i nebitno. Da vidim da je završeno. I šta vidiš? Pa ne mogu, zamisli, probudiš se iz kreveta, posle svega juče ponovo čuješ tako nešto. Ne, ovo nije veze sa životom, ako ti hoćeš tako da budeš, budeš. Ja sam ti rekao, završio sam komunikaciju sa njom, rekao sam i ovo, ona se tu na to, rekao sam joj nešto što nije normalno. Dobro, jel sam... Nije normalno da ti ujutru danas, posle svega, govoriš to da sam ja, što mi nije normalno. Aj sad sjedni, samo neću da ti ja kažem. Neću zato što me nervira. Ne, sad ja hoću da ti kažem svoje mišljenje o svemu tome i uče, jer ti nisam rekla. Ne moram da sedim, mogu stojim. No ne, nego mislim, lakše mi koncentracija mi je, lakše kad ne moram da dižem ovako u glavu, nego gledam ti direktno u oči. Dobro, ako nešto ja moću ustati, ne mogu da sebe skutam. Vic, ja sam ti rekla, ja sam primijetila da kako te ona gleda već duže vrijeme i može ona meni sa mnom da priča i svo to vrijeme mi je bila drugarica. Ali ja vidim kako žena ima u sebi osjećaj kako druga žena gleda jednog muškarca. I taj osjećaj ništa i nikoga ne može da prevari. I sve žene koje sam ti nabrojala u kući, znam kako te gledaju. I da bi sad na ovom mjestu bila odmah ovdje. Dobro. Ali, Aleksandra bi bila sa tobom na početku zadruge, ostavila bi Dene na početku zadruge. Ti si njoj, vjerojatno ste se gledali tad, to je bilo tad tako. Postao je jedan veliki problem. Nije Dejan bio problem, apsolutno nikad. To se ustane, nego to se da... Ana i ti. Ona nikada ne bi mogla da dozvoli sebi da nosi ovo što ja nosim. Kao što je bilo sa Kristijanom. Ona dobro. Se u svetu uplela ovo, ono kad je skapirala da će on morati da se razvede zbog nje. Mislim, oni su zvanično bili, ali ne bi to. Da će on morati baš da ostavi ženu s kojom je ne znam koliko godina zbog nje. Ona tu nešto ovo, ono, i zato je nastalo problem između njih dvoje. Jel' tako? I onda je krenulo to nešto. To, ne znam. Ne bi to. Znam da je, ne znam. Ne znam, da su ja nešto to trebali, znam da se to pričalo ove godine. Da. Ali oni su nešto se desilo s njima, da on kaže da mi ona... Da, i onda kad je... Ne, zapravo, je, sam ja čula tako ove dobro, godine, nisam to, pratila, nije to, bitno. Razumem, bitno smo dalje. Uglavnom, nije, ona nije mogla da se usudi, da dozvoli to sebi, jer si ti neko ko, bez obzira što je to veza 15 godina, to se gleda kao brak, znači to je vambrčna zajednica. Neće ona da nosi taj krst gdje ona neće u vambrčnu zajednicu... Neće, jer već ima 100 neki svoj stvari i sve mogu da... Da, i još samo to fali u svemu tome. I čekala je, čekala je, ušao je Filip. Dobro, ne treba mi objašnjaš jer ja znam, dajim poetu za tebe. Kako ti to znaš? Pa znam šta se sve dešavalo, ne treba mi objašnjaš, nego mi samo... A ti si za svo to vrijeme, dobro. Zašto ti nju nisi tada startovao? Kako što nisam? Zašto je nisi startovao? Kada? Pa tada kad ste se gledali. Tada sam bio s Anom. A Ana nije bila problem kad sam ja došla, nažalost. Nije nažalost, nego si, ja stvarno nisam mislio da nisam... Dobro, nisi mislio, ali kasnije kad si vidio kuda to ide, mogu si... Nisam uopšte, ne, nisam osetio to tako. Kad sam osetio da to tako, onda sam i uradio to tako. Da, ali da se ne lažemo, ti danas smo imali za drugoviziju i sve, znaš kako smo komunicirali, indirektno sve. Pa dobro, da, ali to je sve u dan dva bilo, šta, koliko je to trajalo, šta? Mislim, ono, ja ne mogu odmah nešto duri, nisam ni ja siguran da šta se dešava s to posto. Pa ne mogu sad da me još time maltretine sa tim. Ne, ja te pitam jer jako je bitno da znam da riješim ovu priču. Nemam šta da se reši, priča je rešena. Nema ništa se reši. Ne, ništa nije rešeno. Ja ti kažem, ako je meni rešena, onda nema šta tebi da bude rešena. Završio sam s ovim večeras, apsolutno mogu, kao što ti kažeš, kako se zove, ako me i pita za nešto, da me pita kako se zove, reću ne, dogod sam s tobom. Nema dogod... odgovora, ne, nema pitanja. Ima odgovora. Odgovora je dogod, ako me pita, dogod sam s tobom, nemam uopšte, kako se zove, dogod. Je bilo šta, ja nemam šta više da pričam s njom. I to je to. Ako me nešto pita, reći ću jedino. Ako me pita, ne znam, neku budalaštinu tu, u tom trenutku. Ali nešto da me pozove, da me pita ili bilo šta nemam. Ako me poštuješ imalo, evo sad ću te zamolim, nema nikakve komunikacije.
jer ja stvarno doživljam da bi ponovo neko nešto kaže, da ponovo neko nešto vidi, da ja ne mogu to. Izvini, ne mogu, jer meni je do ovde toga. Zaista nije, ne bi bilo okej da ponovo nešto čujem, a da ti vjerujem sad za sve ovo što mi kažeš. Znači, vjerujem ti sve, pa za svega juče... Ja tebe nisam ništa lagao. Ja tebi vjerujem da ti ne bi juče ušao u vezu sa njom, da ti nisi zadnji u nju. Ja sam ti sve rekao onako kako je iskreno. A ti, ako ti, tebi se ne svidi taj odgovor i misliš da nije, to je nešto deseto. Ne, ja vjerujem. Ja ti kažem, ne moraš ti da gledaš sada, neću pričam tako. Ako hoćeš da pričaš normalno... Ali ja vjerujem tebi... Ne možeš tako... Pa. Zato što ti kažem da ti vjerujem. A da, ali ja ti... Ako ti vjerujem u sve ono što sam te pitala da nije, nego da je ovo što si meni rekao. Da, to je. Okej, ispoštuj me, apsolutno nikakvu komunikaciju ne možeš da imaš sa tom djevojkom. Ne samo zbog tebe, nego i zbog sebe. Da. A što zbog sebe? Zato što je ovo što je uradila isto je mene folirala. Da, a da te nije folirala. Ovo te pitanje nikad nisam pitala. Hajde, pitala si me, rekao sam ti da ne mogu da znam tačno da bi bio u kombinaciji, šta bi uradio ili kako bi uradio ili da bi to samo večer uradio, ne znam. To sam ti rekao što sam... Ali uglavnom gledaš na to baš tako, nešto za tu noć ti dunulo i dunulo. Ne znam, da, ne znam, verovatno mi te da kažem. Ne, dunulo mi je i 100 stvari, ali kako se zove da, ovo, da bi bio s njom, ne, da bi kombinacija, ne znam, ne verujem da bi bio. Da bi bio u kombinaciji ili ovako ili ne znam, to sam ti rekao... To si mi rekao, da. I to stoji, iako nema šta ti kažem. I mene zanima, izvini, mene zanima, samo što to sam ti pitala i juče, da li bi u svemu tome, posle svega, nekako ispustio skroz mene? Kako bi mi pogledao u oči, da imaš seks kombinaciju sa njom, eto o tome najčešće pričamo, nekako tako gledamo na to, kako bi mi pogledao u oči došao i rekao bi izvini, kao, super. Obzirom da sam ja tu svo vrijeme. Ja ne kažem, ja sve ovo što smo ti i ja radili, sačekaj, sve ovo što smo ti i ja radili, te postavljaš u pitanje i odgovaraš mi jedno. Ali moram da, a moram jer se ja pogrešno shvatim svaki put. Ne, nego ti ne možeš da pitaš ništa. Ne, nego, sve ovo što smo ti i ja radili, da, neko je vani gledao i to je katastrofa. Ali bar nije u istom prostoru. Ja sam, nažalost, u istom prostoru i da si ti to sve uradio, razumiješ, i da si poslije toga došao kod mene. Dobro. U smislu kao, ne znam, izvini ili šta već. Dobro, da hoćeš se pomeni s toga. Jel bi obraza? Pa nemam pojma, pa možda, ne znam, pa, ako mi je emocija kakva jeste i ovo, možda bi došao. Mislim, u stvari, verovatno bi došao. Ako bi se pokajao, verovatno bi se pokajao. Ja bi došao mislim, ne znam. Verovatno bi pokušao da, ne znam, da to osvojim ili šta god da je. Možda i ne bi, ne znam, ali... Ne znam zašto obraza i nešto u emociji, ne znam šta. Prema meni obraza kad u tom trenutku ne bi trebalo imaš, znaš. Jer sve ono što si mi pričao, sve. Kako misliš obraza? Sve ono što si mi pričao je kontra od ovoga što si juče izdešavala. Sve. Sve? Kontra? Sve ono što si pričao sa mnom da želiš je kontra od ovoga što si juče uradio. Ti znaš to? Da, pa jeste. Vidite. I zato, jer u mojoj glavi su samo te stvari koje si ti meni lijepo pričao. Da ti objasnim nešto. Vidite. Kako god hoćeš da misliš i šta god hoćeš da misliš. Ja jesam ostavio Anu. U stvari nebitno, možda, bilo bi lepše da kažem ostavila ona mene. Ali ne, ovo neću da izgovaram, jer me mnogo ne bi. To što se desilo sa Anom, desilo se. To da si ti, da smo mi dva mjeseca ovakvi, da ja uopće ne mogu, ja bi te ostavio. To me uopšte ne interesuje zašto sam ja ostavio, da sam ja s njom razavršio, pa sam pogrešio, kao što oni kažu, ne znam da griciš nokte ili ovako, ne griciš nokte. To ja uopšte ne vidim da ja moram da budem s tom. Zato što sam to uradio. Ja to uopšte ne vidim i uopšte mi ne piše u glavi da je. Ja želim da budem s tom. To je neka druga stvar. Da li, sad ti što meni pričaš, da li bi, izvini, sad sam se pogubio, ti što ne, rekla si, kako se zove, za to da li bi ti se vratio... Da, obzirom na sve što smo mi pričali... Da, obzirom što da, izvini, da. Ja hoću da ti, izvini, malo sam... meni se desila situacija. Šta znači desiti situacija? To se desi situacija u životu milion. Ti si situacija, kao što ti se desi i tebi milion situacija, da ne znam šta,
sad da ne govorim, ne, nemam pojma, i šetaš ulicom i nešto otpadne ili nešto namestiti se da vidiš nekoga, namestiti se, namestiti se milion situacija. Meni se tako u glavi tad namestila ta situacija. Shodno, ajde, ne kažem da kako se zove badaž da ti nešto padne, ali shodno eto da ti se nešto, nemam pojma, čuješ, viđaš neku, nisi i namestiti se da baš tu gde ti dođeš, dođe tamo. Da, da, da. Eto. To je neka, to mogu kaži situacija. Meni se namestila ta situacija, ovde se namešta jedna u malom prostoru i bio sam tamo itd. itd. To što se namestio i to što, znači, ta, tom sekundi ja mogu sebe da setim se sekunda kad sam rekao ići sad da kažeš ovo ili nećeš da uradiš, ja sam to rekao sebi i rekao sam uradio se. Znači, meni se to namestilo. Ja ti sad kažem, ponavljam ti, ne, ja ne znam, ne mogu da ti drugo ništa kažem sem toga. Ako hoće iskreno, kao što jeste, ja ne bežim da se meni ona nije svidela kao fizički. To jer da, pa pričam ti da ni, ja sad hoću sve iskreno, ja ne znam šta drugo da ti kažem. Nisam zaljubljen u nju, da, fizički mi se svidela, u tom trenutku mi je to prijalo i tako se namestilo. I ja ne mogu ništa drugo da kažem. A sada? Da. Da li ti se sviđa? Da li te privlače fizički? Ma ona fizički može da me privlače kako god hoće. A ne, mislim da li ti se sviđa fizički? Da. Da li ti se sviđa? Ne, kako misliš? Sada, u ovom trenutku? Ne, pa. Ili imaš emocije prema meni? Ne može oboje zajedno. Ne. Može neka žena da ti bude lijepa, ali sviđanje, sviđanje. Ne, posle svega ovoga ne. A da nije bilo svega ovoga, da. Ne znam. Ne znam da bi, da li bi dalje bilo. Ne znam da li bi se kroz tu isto ja rekao, alo šta, nešto, ne znam. Mi, šta znači sviđa? Ne, ona mora da razmislim. Fizički mi se sviđa. Da mi je u ovim trenucima prijalo, zato što sam s tobom bio u meni se u mozgu nije sviđalo i kljucala se mi mozak. Ne, bježao si od mene. Ti, nisam bježao, ne, nisam bježao od tebe da bi išao tamo. Nego sam bežao bi da idem bilo gde. Znam ja to! Ne, ja ti pričam, da. Znači nije to. I da se tako se namestila ta situacija. Ne može da se ona, kad se neko sviđa, kažem, sviđa mi se fizički. Ja to znam. I da ne kažem, ne mogu da lažem da mi nije prijalo, tada s tobom se raspravljam, tamo prije pričam neke normalne strane, opušten sam. Ali to bi pričao i sa nekom desnom osobom. Namestilo se da je ona. Za to ti pričam. I kažem ti kako jeste sve ostalo bilo. Sve ostalo ja ne mogu da te lažem. Ne mogu da ti kažem ono što ti želiš da čuješ ili da izmislim. Ja ne želim ništa čujem, hoću istinu da čujem. Pa evo, to je jedina istina. To je jedina istina. Dobro, meni je sad samo da si ti iskren prema meni. Pa je, pa, ja ne i da znam. Mi kažeš, jer ja ne bih voljela, vidi, ne bih voljela da u buduće... Apsolutno se slažem sa tobom, Anđela. Ne bih voljela da u buduće pa, imate da. Komunikaciju. Na, a je to ti pričam na ust... Apsolutno se slažem, posle ovoga svega, neću ni da čujem i da se desi da čujem, ne bi otišao to da uradim. Molim te, nema, Zvezdane, da li imaš lažne maramice, molim te ne odgovaraj na pitanja, jer hoćeš da ti kažem nešto. Ja sad, da stanem na stranu svoje mišljenje o Aleksandri, znaš da smo se mi družili, ja sam nju tješila druže kad je bila sa Dejanom, kad je bila sa Filipom, ko budala, neka šta god je trebalo, ja sam bila tu. Nije ni bitno. Još i poslednjih dana govorim, distancirala sam se njoj, kažem, zato što prosto mi nije prijatno, moj momak dobro. I drugarice su povezani, baš mi glupa situacija. A vidim u svemu tome pogled od njene strane, malo drugačiji i nema veze, kažem sebi, ajde, možda prosto dobro. Ima pravo da pogleda i to je dobro. To. Njegovo je šta će da uradi. Sad ću reći što se tiče baš samo ove situacije. Ti si njoj zgodan, pa si joj zgodan. Kao što si zgodan 90% žena u kući. Nju zanima samo priča. Ona zna da je naša priča glavna priča, kao što je prošle godine bila Dejan Delima. Dobro, neću to da slušam. I ona sad došla s igra sa tobom da bi bila u našoj priči. Okay. I sad ona tobom što govori, ona će sutra doći reći za 3 dana, sad ne može, demantovala je samu sebe juče da je zaljubljena u Filipa, ali ima veze, proći će i ova sebica. Ona je tamo sebice, će ona nekome tu slučajno da šupne ispred pokrivača, ako me razumiješ, zaljubljena u tebi. Ja znam kako to ide. Dobro. Meni je sad sve jasno u glavi kao da. Samo da bi ostalo u priči mene i tebe. A zapravo si joj ti dao, nisam ja sigurna. Okay. Razumiješ? Zapravo ću da je oduzmem. Okej, naravno. Ali ti kažem da je njoj sad, ona nije to slučajno rekla anđelskom pokrivaču. Anđeli s kojom dvije rečenice nije progovorila, daj! Ona je to rekla jer želi priču sa tobom. Tačnije, želi da bude u našoj priči bila glavna tema. Ona nema drugi način sad da bude glavna tema. Filip stvarno sve što kaže, ja vjerujem Filipu sad. Ja sam verovao Filipu i pre toga. Pa vidi.
Kako misliš? Pa ti pošao tamo, iako si vjerovao. Nisam ja pošao tamo, to nema nikakve veze, to je bilo i pre Filipa i kako se zove i posle Filipa, to nema veze sa tim. Ne, ja kažem sad, što se tiče njenih, šta ona radi. Nebitno bi to šta je bilo, gdje je bila, šta je radila, to o tome pričamo 5 godina već. To što Filip... Ako je sad, ček. Kako je nju pročitao da one... Ma ja to znam, nemam šta da čekam, zato što... Ja nemam šta da čitam, vi ste igrači, vi igrate reality... Nemoj mi to vi, to se zna ko radi. Pa i ti si reality igrač, u smislu druga godina si znaš šta se dešava. Znam šta se dešava, ali... da znam sad šta se dešava, najviše bi voljela, na primjer. A ona, na primjer, odlično zna koji će sljedeći korak biti. Da, ali ako ti misliš da je, ona rekla namjerno Anđelo Ilić da... Ček. Naravno! Ne, bre, nemoj mi skakati. Naravno, pa naravno. Stani. Ne, to. Ne, slučajno je rekla. Ne mogu da pričam ovo. Okej. Ne mogu da pričam. Da bi Anđela kad izađe u studiju to rekla... Nebitno. Ne, zanima me to. Ne zanima me to. To me ne zanima. Sad sam i izašao. Ja ti kažem na mjestu... Jedino ako je ona rekla Anđeli da to nekako meni kaže kad me vidi. Je li rekla? Ne, ne rekla ja. Kako je, nije sramo. Sram je bilo. Je li rekla? Ja te pitam, je li rekla? Idem Anđelu da pitam. Zato što želim da znam istinu. Ti nisi normalna. Ti prvo nisi normalna. Druga stvar, ja te sad još jednom molim, kao što ti mene nešto zamoliš, da me saslušaš do kraja šta ti pričam. Jer ništa ne kapiraš kad se upališ. Ja s tobom pričam i pitam te, da li ti misliš da je ona to namjerno rekla Anđeli, da danas ako mene ona sretne pita, ja mislim da nije, nego je rekla tako da bi vjerovatno Anđela rekla 5 drugima. Prvo, možda je rekla i tebi da sretne. Zato što ja mogu sam da budem ovdje do kraja i da u 5 odem tamo. Od toga da će Anđela da kaže tebi je vjerovatnoća 1%. A od toga, da će Anđela da kaže sad to... Sad poslušaj mene, sad staneš i poslušaš me koliko god ti mislila da ti treba sad kažeš, ne možeš. Ili kažem stani i rekla si, dakle ti svaki put evo, kažem stani... Evo rekla sam, stala sam. E stani, evo viš, odlično. Viš kako su me sad zaustavila, a ti dalje bi isto tako pričala 10 minuta. I ja kad ti kažem nemoj pitaj, ti kažeš šta te mora da ti kažem, viš ne moraš. Ali ja ti sam stala. Mene prekinula i ja ne, sad ti objašnjam, ja ću isto stani. Sa tim. Ja sam je i kad sam je izveo, i sad ako ne bude, i to što misliš nije dobro, da, dobro je što sam izveo, baš za to. Jer sam rekao kako možeš posle svega ostalog da ti kažeš nekome, Anđeli kažeš, tako nešto ispod pokrivača, nije bitno ona, bitno bilo ko da si, a znaš da će ona reći još dvoje, troje osobe. Ti kažeš da sam ja zaljubljen u tebe, ti ja zjavljam ljubav, ne znam šta, si ti normalan. I ona se je onda. Ja, kamera, izvinula, nije tako, rekla je da, u smislu kao, ja sam skapirala to da ti se sviđam, pa dobro neko jer tako je s tvoje strane, šta, jel to, pa kao dobro jeste, kao pa znaš, znači, ja je kažem, sve to što si mi sad ti rekla sam ja javno rekao, kako se zove, ispred kako se zove kuće, gdje je snimila kamera, gdje sam isto kaže, kako se zove Marko, da je video, da je čuo sve. Znači, ti si se sve, gdje Marko sad ode, a juče je u celoj ludilu u WC-u kaže da je se sviđa film. Tako da ona nema uopšte težinu toga. Imam ja tu težinu, šta sam uradio. Ona nema težinu, jer ona je uradila 100 gluposti, ona ne može ni da objasni šta. Ona ne može ni da kaže zato što ne može da kaže istinu. Zato se ja pričao s njom i dugo i kažem, jer ona nije, ona je svoje vreme vrdala i sve ona me neku istinu je. Kao, pa ja čupam je, rekao doktor da mi kažeš ono što misliš. Tako je bilo ovo. Ja ti kažem onako kako jeste. Zato mogu ti kažem. E to, neka, kako god da je bilo, bilo je, razumem te što kažeš, ja je neću dati na značaju tomu. I kraj priče, nema, to je kraj priče. Samo hoću ti objasniti. Samo da mi objasniti. Ne zanima me Dejan i nas dve. I ostale priče da mi to objasnja. Ne, mene zanimamo ti i ja. I to je kraj, ja sam ti rekao, obećam ti, nema teoretske šanse. Okej. Pita me nešto normalno, nemoj mi da mi objašnjaš. Ne, sve te razumem, igra igru i kraj priče. Da. Drži se toga i sve razumem. Da, igra igru, sve. Zna da smo ti ja glavna tema. Ja apsolutno ne zanima što sam ja njena drugarica, to njoj nikakvih značaja nema. Kapiram. Također,
da si ti ranije pokazao da ti stvarno želiš da budeš sa njom, da si je davao znake, možda bi se čak i usudila da ostavi Dejana, bez obzira što bi ona nosila kad sve to da. Ali vidi sad još jedno, samo, ali molim te, mogu još jedno rečenicu, evo prije si me prekinuo. A zato što ne pričam da se više i o tome sad, nije Aleksandra, nije Aleksandra tu sad neki problem, niti će meni Aleksandra može biti problem. Ja sam sad ta koju suđujem cijela kuća, osuđujem cijeli narod i to je jasno kao da. Bila ja s tobom ili ne poslije ovoga, to će zauvijek tako biti. Sada i Aleksandra i ne znam, sada je kuća, imena koja nema u kući, još 4 ženska. Svaka sad daje za pravo sebi da flertuje sa tobom zato što si ti sada slobodan, krsno si mi, a ko tebe šiša? Mene su svi zapamtili kao rastoračicu brakova, tebe niko ni za što rekao imaš pravo da ostavi ženu. Što? Imaš pravo sad i mene, one sad na to gledaju. Sad pošto je ostavio ženu, sad neki anđela trpi. I sad svaka ide sa namjerom ka tebi, od par žena u kući, a reći ću ti koje ću, između ostalih i Aleksandra, da se igra, da se ne igra, nije ni bitno. Da se vrti oko tebe, si ti sad... Ne može nikako se. Naša priča je sad glavna priča za koju one trebaju da se zakače da bi bile bitne. Da. I nije to samo poenta. Poenta je da sve ono što ti i ja pričamo da se rasturi, da tu nema ništa, da ja ostanem posrana da oprostiš i sama, a da si ti tu neki šmeker da se ponašaš, znaš kao idem s jedne na drugu, ovu sam malo unakazio, kakva je bila, doveo sam od toga da je sad najgora u kući. To je poenta svim ženama sad u kući i zato će sad sve da se vrte oko. Da, ali nijedna, nije, vidiš koliko njih je ustalo i reklo, reklo da to što se desilo je jako ružno i da ti... Samo da te pitam, da što misliš da ne bi sutra probale? Aj, budi iskreno. Ne, pričam generalno ovo što i za ljude i za njih. Rekle su. Dobro. I šta su? Sve u svemu nije bitno uopće. Sve u svemu sutra bi te muvali. I znamo da su te muvale, ali nisi dao pristup. A sad bi se muvali sutra ponovo s tobom, jel me kapiraš? Ali, da. Jer nije do njih sad ne nosi nikakva krtska nešto, hoćeš što ne nosi Aleksandru, ima pravo to da radi. Naravno. Sad imaju svaka druga prava. Dobro, ali kažete to... Ja samo želim da ne daš nikome za pravo da se miješa u moju i tvoju vezu. Naravno. Znači, vidi, ako ti je stvarno stalo do mene, vjerujem da jeste. Ali nemoj da mi kažeš, samo nemoj pričaš, nisi kim ili neto, ne pa da mi ne pada. Pa ja nisam to rekao. Jer samo to ti kažem, samo ovo, a da neću da za pravo... Sa ovom nećeš da pričaš, to je jasno s obje strane. Nemoj samo da mi tako govoriš, jer mi kompleksi radimo. Nemoj, ja sam rekao da neću i to. Da. Dogovorili smo se. I ne, dogovorio sam se da ćeš diskušati što meni, sam si rekao da nećeš. I tebe i sebe. Da. Znači, to je jasno kao dan. Što se tiče drugih žena, komuniciraj, molim te. Normalno. I još jednu stvar te molim. Koliko god ovo glupo zvučalo, ne davaj nikakve čokoladice. Traži mi slatko sve. Treba ću ti svaki dan palačinke, ne davaj, ne traži slatko nikome. Evo, molim te. Pa ne znam, stalno slatko nešto oko tebe, neću probleme. Znači, samo mi ispoštuj, pričaj s kim hoćeš, u normalnoj konverzaciji, naravno, nikakvo provođenje vremena. Samo nemoj, molim te, više čokoladice, ne mogu da podnesem. Kad čujem je čokoladica, dođe mi da se ubijem. Dobro, nemoj se daj sad čokoladice, to je bilo apsolutno, sa svim što ima veze, apsolutno čokoladice nema veze, ništa ću se. Dobro, ali... Dobro, kako god...